da vam kažem kako sam došla do moje sljedeće gošće. Dalidu Grmušu sam prvi put čula na internetu. Jednostavno mi se muzika dopala i onda sam joj poslala jedan mail i onda je ona meni odgovorila i rekla je da je iz Rume, da živi u Beogradu. Rekla je da je nastupala u velikom broju gradova uopšte po Srbiji. Muzika je bila fantastična i ja sam jednostavno, kad sam čula tu muziku, jer ona je kompozitor, ona izvodi svoju muziku, ja sam želela da mi bude gost u studiju i da je i vi čujete. Bilo mi je neobično, bilo mi je lepo i zato je ona danas sa nama. Dalida, koliko je teško umetniku, kao što ste vi, da, na primjer, dođe uopšte do prihvatanja i širokog. Jer vidite, medijski, ne. A s druge strane, koliko koncerata imate mesečno? Vi svuda idete i svirate. Da se ja lično pitam, ja bih svaki dan držala koncert, jer muzika je za mene sreća. Način na koji ja doživljavam muziku, meni se toliko puta desilo da sedem, da sviram i da se rasplačem od emocija. Prosto sama pomisao da se bavim muzikom je za mene ogromna sreća. Jel jeste? Jeste. Iskrena sreća je nešto najlepše u mom životu što postoji. Kada komponujete, kad ste sretni ili kad ste nesrećni? Jedno i drugo. Kod mene muzika ide spontano i koncerti koje sam do sada imala, to jest klavirska improvizacija, dešavalo mi se da i 80% koncerta ja muziku smišljam na licu mesta. Na licu mesta? Na licu mesta. Koliko mislite da ste imali do sada koncerta? Šta mislite? Što se tiče moje muzike, prvi koncert imala sam 2008. U Rumi, u svečanoj sali osnovne škole Dušan Jerković. I tu, to je za mene isto jako bitno. Na kraju mog koncerta publika je ustala. Ja sam mislila da oni žele možda da idu, a oni su ustali jer je to zapravo jako lepo prihvaćeno i presrećna sam bila. Jeste uvek verovali u to što radite da je to dobro? Kako se osjećate da, na primjer, napravite jednu kompoziciju? Na primjer, to je vaš. Ja sve što ispoljavam na kreativan način, mene to čini srećno. Naravno, svako ima nekih svojih uspona i padova i u glavi. Sad nekad pomisliš ovo ne vredi, pa ovo vredi, zašto ja ovo radim. Nekad, meni, ali u suštini, meni muzika daje snagu za sve. Sve mogu kad znam da se bavim muzikom. Dalida Grmuša, da čujemo šta je ono što vas ispunjava, a što je mene ispunilo da vas pozovem u studio. Da vas čujemo. Hvala vam puno što ste došli. Hvala vama.